Dragi prijatelji, došao sam na Taru. Ova ljubavna staza, ako imate devojku ili prijateljicu sa kojom hoćete da se oženite, ovde dovedete na Taru. I ovde će da se zaljubi u vas 100%. Znači, priroda fenomenalna. Veverice. Čuo sam da imaju, kaže mi prijatelj, da imaju medvedi. Metške, što bi rekli skočni. Znači, mnogo lepo, ima puno lepih staza. Evo, ja sa šetam jednom. Ima Znači, i top. mostovi prijateljstva, Ovaj ljubavi, most, ste videli iza, zajedno. to je most prijateljstva. Tu kad bi ljudi češće prolazili, svi bi bili prijatelji. Polete paprat sa sve strane. Paprat raste samo tamo gde je čisto. Znači, mnogo lepo, ljudi. Tara. Nacionalni park. Čiča došao da uživa, a? Vidimo se. Evo, dragi prijatelji, da vidite, most ljubavi. Znači, kad ovde pređem, znači ovde kad pređete ima svi da se zaljubljuju u vas. Mislim, ako ste muško, žensko će da se zaljubljuje, ako ste žensko, onda muško će se zaljubljuje. Možda i bude i druge opcije zaljubljivanja, ali eto da znate. Lepota, ljubav, peace brothers, šta da vam kažem, to je to. I evo ga, naravno, glavni most, most braka. Znači, prvo ste se zaljubili i onda ulazite u brak. Ovo za mene ne važi, pošto sam ja u braku, ali vi koji niste u braku, da dođete na ovaj most i da se oženite srećno, da budete srećni. Koliko ima mostova, bat ovde. Ne mogu se da vam snimim, no tamo vas žuti se još jedan most. Ono je most nesvrstanih, verovatno, ili partizanski most. 100%. Sad ću da vidim kad priđem malo bliže. Most Mladenaca. Juju, rođo. Ovo je ljubavna staza, ja sam vam rekao. Gledajte. Most Mladenaca. Znači, Tara je ljubavna planina. Most uzdisaja. Znači, ako se loše oženite, onda uzdišete. To je, znači, poruka. Znači, pazite se kako se ženite. Idemo dalje stazama Nacionalnog parka Tara.